I čao ljudi, danas sam htio da vam kažem nešto što se desilo kada sam gledao na YouTube stranicu. Ja uđem na YouTube i sad ladno, lepo sve uđem tu da pogledam nešto i ja pogledam jedan video, super sve, ok, imao ja 6 saba, znaš čovjek, i sad ja idem tu lepo i pogledam jedan video na sekundu i ja odmah izađem 4 saba, a sad da li se vratilo to ne znam, ali ovo je bio stvarno bug neki, znači vi ne verujete ovo, znači ja uđem i lepo sve je dobro i kad sam se vratio u kanal, 4. I eto, to sam samo teo da vam kažem. Vidite kaki sam ćelav, ispala mi kosa od prepavio. Došao sam u Švedsku da radim. I eto ti, to sam teo da vam kažem. Šta je ovo? Evo. Od ovo čudo mora da napravim useljivu kuću. A? I mislite da je to moguće, a? Ćao.